Dobrodošli u My Lovely Kitchens. Danas ćemo da pravimo jedne brze bele kiflice. U njih ide samo 3 sastojka, to jest 4, ali u testu ide 3 sastojka. Mast, pavlaka i brašna. Masti i pavlake stavljate istu količinu, znači ako ćete 1 šolju masti i 1 šolju pavlake. Brašna sam izmjerila pola kilograma, znači kada mesite ne umesite sve. Umesite jedan deo pa dodajete brašno po potrebi. Vidjet ćete na samome kraju nisam upotrebila cijelih pola kila, negde oko 450-470 grama je meni trebalo. Sad kažem, vidjet ćete vi, sami ćete osjetiti kada budete mesili koliko ćete brašna da upotrebite. Kada budete mesili, dakle dodajete brašno i najbitnije je da je testo gotovo kada vam se ne lepi više za sto. Ovaj recept može da bude umjesto masti margarin, znači 250 grama margarina, 250 grama pavlake, međutim mi smo naučili da pravimo sa masti. Sa masti je pravi stari recept, neko mast sada izbegava, međutim ona je sama po sebi zdrava. Svi vrlo dobro znamo da je zdravija od mnogih margarina. Kao što sam napomenula u više mojih video snimaka, moje dete je bilo alergično na jako puno stvari. Bukvalno je smela samo domaće da jede, među tim stvarima bio je i margarin. Margarin smo jako dugo bili izbacili iz upotrebe u našoj kući zbog toga što je alergična i na njega. I kada sam saznala da je alergična na margarin, tek tada sam saznala da samo jedan sastojak u margarin kad se doda, u stvari dobijete plastiku. Dakle, on je nezdrav, umjesto njega bolje da koristite domaću mast ili da koristite puter. Puter je ipak, životinskog porekla, a ne hemija. Tako da, eto, mi koristimo mast. Ono što je isto jako dobro kod masti, jedno vreme je isto tako, pošto je alergična bila, non stop je bio pun nos, non stop su pluća bila puna, kako se zove, šlajma ili ti te sluzi. Mast je jako dobra, naravno kada vam dete nema temperaturu, da ga namažete po grudnom košu i po leđima i da dete preko noći dok spava bude namazano sa tom mašću, okomotate novinama i dete tako spava. Neku staru krpu oko novina da vam se ne umasti krevet ili krevetnina, ali svakako ćete dete tada obući, da se ne bi sve umastilo. Eto, ja dok sada mislim ovo testo da vam podelim jedan recept koji je nama jako puno pomogao. Dakle, kada već krene da se guši od te sluzi, mi namažemo svinjsku mast. Neko svinjsku mast uzme pa je pere. Znači u vodu stavite u jednu činiju mast, uzmete običnu vodu i perete onako kašikicom mešate tu činiji, perete je u 7 voda. Onda se bukvalno ta mast ni malo ne osjeti. Možete je bukvalno koristiti kao kremicu. Eto, toliko masti, nahvali ja mast da ne koristite margarin nego mast. Zato mi koristimo mast. Evo sad već vidite da je testo dobilo svoju formicu, više se ne lepi za sto. Dodavala sam brašna koliko je trebalo, ne zaprlja se radna površina što je jako bitno kod ovih kiflica. Dakle, sve testo pokupi, vidite kako je fino mekano. Eto, pobrašnjavite površinu. Radno pobrašnjavite testo, umesite, kamera vam trči vamo tamo jer je nameštena za sto, ali nema veze. Bitno je da vidite kako se pravi. Sad sam sa nožićem podelila to testo na nekih, ja mislim 4 dela da sam delila. Odlično jeste. Četiri ili 5 delova sam podelila, nije ni bitno, znači čak vam nije ni bitno da kiflice ispadnu, iste, da su jedne veće, jedne manje. Rerna vam se naravno greje.
Stavila sam je na 150 stepeni i kasnije kad sam ubacivala kifle pojačala sam na 200 stepeni. Nekih možda 5 minuta sam pekla sa oba grejača, posle sam uključila ventilator. Kiflice vam se inače peku samo toliko dok malo ne počnu da rumene. Zato se i zovu bele kiflice, ne moraju ne znam nija kako da budu rumene. Dakle, debljinica nekih možda pola centimetara. I jako sam se uvek mučila i nikad mi ne ispadne pravi krug, ali je bitno da je ukusno. Znači napravite krug koji kod mene je li nije krug, iseckate na delove koliko želite, trugliće. Zatim ih možete puniti sa pekmezom, možete da ih punite sa eurokremom. Ja sam punila sa pekmezom, sa 2 vrste, naravno uvek domaći. Pravila sam sa pekmezom od šljiva i pekmezom od jagoda. Inače, dok ovo pravim, sada ću posle da urulam, da vam se svima zahvalim. Prešla sam 300 pratioca. Jako sam radosna, znači pekmez od šljiva i pekmez od jagoda. Jako sam sretna i zadovoljna što me podržavate i to mi mnogo znači. Moj sledeći cilj je 400 pratioca do kraja meseca i nadam se da ću da uspem. Kiflice urolamo. Na tepsicu stavimo pek papir, poređamo ih i kao što sam rekla pečemo na 200 stepeni. Naravno, ubacit ću još jednom kako sam napravila napokon pravi krug. Evo ga, uspela sam da napravim krug. I kako pravim kiflice, dakle te kiflice kad urolate stavljate na pek papir, pečete na 200 stepeni dok ne porumene. Inače možete u pekmez da stavite cimet, možete u pekmez da stavite oraha ili lešnika ako imate finesu i tako. Ništa šećera u testo, ništa soli u testo, dakle samo mast, pavlaka i brašna. 1 šolja masti, 1 šolja pavlake i pola kilograma brašna, malo manje od pola kilograma brašna sam potrošila na ovo. Dakle ide na pek papir, peče se. Kada su gotove, malo se samo prohlade i vruće uvaljate u prah šećera. I eto, to je to. Sad ovdje ćete vidjeti kako se moje dete opeklo. Pomirilo je naravno. Opa, brzo, idi pod hladnu vodicu, maži sa mikron kremicom. Naravno, bez mikron kreme ništa kod nas u domaćinstvu. To je to, pozdrav!